Završeno, priča. To nemam ništa, nisam uradio, ne znam ja. Da nemaš neko sa delom, da? Da, nemam ništa. Nisi ikad bio uhapšen u zatvoru i to? Tako. Ti vođeno razgovor, to je nešto kao klinac. Smaranje. Da. Zovu me da dođem ovdje. Zovu. I zvoni mi telefon, ja se javim i hodam ovako. I žandarmerija ide pored mene i kaže dođu vam. A baš me nisi upaljiv tako. Da, nisam, a još kad obučem flajerku da vidiš, onda je super. Dođu vam. Izvinite, razgovaram sa ovim, da sad, tima i tima, zbog posla, nemojte, molim vas. Oni kao, ne, dođu vam. Ne, za šta? I tu me drnju, ono, jedno, 5, 6, 10 minuta. Ja mu kažem, dolazim, stvarno. Ozbiljno, druže, sad pričam s njim, dogovaram se, treba odim za par dana, ti mi sad imam kao, aj, važi, aj, baš će ti gledamo, rekao, važi. Slomit ću sve one noći, draga jodica moja. Znaš kako, ne bi mi paskova nikada, ali imam nekad mi dođe da bude mera ko kad mi sam išao ulaz. Ne, dočekaj sam se. Kad su svi skupili, ja sam počeo, ne znam zašto. O, ja sam počeo u Sarbi, pi, da je zore sam. Bila sa društvom, izezu se, bila sve u kuru. Ali si koristio nekad neke... Duo. A, samo travu. Kao Jackson. Jel non stop duvaš ono zavisnik? Ne mogu, nikad. Nisi, da, mogu, nisi zavisnik. Pa nisam ni od čega. Ali ti prija. Da, zato što mi prija i to je to. Znači, kako nabavljaš? To teško nabaviti sad? Da. Mislim, ne možeš reći od koga, nego da li lako to nabaviti? Ne, naravno, to neću ni reći ništa. Da. A to je najveći pojam. Uglavnom, ne želim, hoću batalno duvanje više zbog toga. Ne želim nikog da srećem bez toga sve. Da. Neću da se bakim s tim. Ja mogu. Da. To što zato... Ovo će ti sad biti kao neko čistilište. Ovo? Kako čistilište, druže?